που του γένα βακούλτετ όνα που του γε για κοπερνωσίν μόλιν τέζα κάλπος τον γένε λίτσλο για ήταε κοπερβολή. Najljepše pesme, najljepše devojke tog vremena. Imala je 16, imala je čitav vek ispred sebe. Iz Mostara krenula za Zagreb, a mladi pesnik, Vlado Dijak, tad u ranim 20-im ušao za njom u voz, poneo je kofer i zagledao se u nju. Nije imao snage da joj kaže ono što osjeća, osim da napiše pesmu Selma i stanica pod Lugovi, ono, zima je bila, puno snega. Prolazile su godine, nikada se više nisu vidjeli. Preživjeli rat, on goli otok i zauvek napustio ovaj svet pre raspada one zemlje i učinio Selmu besmrtnom, kao i Arsen svoj Ines, a i jedna i druga naživele pesnike. Na jednom koncertu Bijelog dugmeta davno ona je prišla članovima grupe i rekla: ej ljudi, ja sam ta, Selma. Danas je, kaže, sama, usamljena. Nema, kaže, nikog svog, neko drugo vreme, neki drugi ljudi. Ostala je samo ta divna, predivna pesma pesnika koga je srela samo tada i nikada više. U godinama kada je napisana nije značila puno, a danas joj kaže sve na svetu. Po njoj pamte, prepoznaju. A ona u dubokoj starosti sama, pomalo zaboravljena, u nekoj od zagrebačkih zgrada, vraća ju mladost, dok onako, znaš, pevuši u sebi Selma, Selma, putuj Selma. Ne vraća samo nju, nego i generacije, generacije, pa i moju, koje su rasle uz tu pesmu, stasavale, volele se i budu u njima najlepše uspomene. Razmišljam i ja o nekim mojim Selmama, dobro, koje se ne zovu tako, koje sam sretao i koje srećem, i kojima pesme isto tako ne znače puno. Uveren da će ostati večno mlade u svojim 20-im, 30-im, i hoće da, ali samo u pesmama. Ne mogu to da im kažem, još uvijek su mlade, ali može Selma, može Ines,
mogu mnoge, mnoge druge, koliko poezija u jednom trenutku ne znači ništa, u drugom znači sve, posebno kada ostaneš bez mnogo čega, što sam zauvek mislio da će ostati tu. I zato putuj Selma, zdravo Selma, i molim te, molim te, ne naginji se kroz prozor. Putujte Selme, zdravo Selme, ma kako se zvale, i molim vas, ne naginjite se kroz prozor. Selma, Selma! Ne naginji se kroz prozor. Selma, Selma, zdravo Selma, putuj Selma, i molim te, ne naginji se kroz prozor.